ne citiraju zbog gluposti. Kralj balkanskog show biznisa Saša Popović ponovo je stao pred naše kamere i ovom prilikom progovorio o novoj sezoni muzičkog takmičenja, ali i otkrio tajnu mladalačkog izgleda. U narednim minutama za VIP 35 Saša Popović. Estradni mag Saša Popović nije neko ko voli da se često pojavlja pred kamerama, ali ipak našu ekipu nije želeo da odbije. Godinama unazad Saši pripisuje epitet kralj balkanskog show biznisa, a evo što on kaže na to. Radim svoj posao normalno i trudim se da to korektno obavim na najbolji mogući način, a sad ko je kralj, ko nije, ko je najbolji, ko je, nije ni bitno. Rezultati govore, a mi smo zadovoljni rezultatima. Već 20 godina Saša uživa u braku sa svojom suprugom, inače pevačicom Suzanom Jovanović, a iako važe za skladan estradni par, uvek su zanimljivi pripadnicima sedme sile. Pa mi smo jedna homogena i složna porodica i mislim kompatibilna, tako da kažem. Suzana i ja, evo, već 21 godinu smo zajedno, imamo sina i ćerku i onako, trudimo se da decu mnogo ne izlažemo javnosti, a po prirodi posla ona i ja smo ipak javne ličnosti, tako, a sad zašto su tekstovi čitani, zašto su, to nemojte mene pitati, pitajte one koje čitaju i koji daju komentare. Rođena si da mi budeš devojka, kad te vidim srce moje zaigra. Rođena si da mi budeš devojka. Nakon letnje pauze Popović se vratio poslovnim obavezama, a najviše ga raduje i povratak žirija najpopularnijeg muzičkog takmičenja na Balkanu. Kompletan žiri, mislim i Lukas i Karleuša i Marija, Snežana, Bekute, Viki, nismo se videli uopšte, niko, ja ne znam i da je neko nekog video preko leta, tako da tih 70 dana koliko smo se odmarali, koliko se nismo videli, nekako je uticano na to, eto se zaželimo jedan drugog i baš lepo funkcionišemo i u novi sezoni. Saznali smo da i pored pozitivne energije koja je vladala na prvom snimanju, došlo i do sukoba između pevačice Viki Miljković i Jelene Karleuše. Ljubomorna sam na sve, što me deli od tebe, hajde dođi smirite moje ženske bubice. Pa u drugoj još gore bilo. A da, u trećoj katastrofa, sve to, ali to je deo, mislim, to je neverovatna stvar koliko je, kad smo se našli ovde posle pauze, kako smo se svi izljubili, izgrlili, kako smo seli u one stolice, gotovo, rat. Saša je ovo leto provodio u Opatiji, a slike sa letovanja nismo videli jer estradni mag ne koristi društvene mreže. Ali nemam društvene mreže, nemam ni Instagram, ni Facebook, ni Twitter i veruj mi, glava mi je mirna. Tako da, još samo mi to fali, veruj mi, to bi za mene bio haos. Poručili smo Saši da na društvenim mrežama ima mnogo fanova, koji mu čak posvećaju i pesme. Pa dobro, evo sad si mi to rekli, ja to pojma nemam. Evo, veruj mi da pojma nemam. I nekako ne interesujem se mnogo, kažem ti, u mojim godinama i posle toliko godina, 43 godine koliko sam na estradi, meni samo treba mir, tišina, odmor i to. Društvene mreže, pa to bi bila bomba u glavi za mene. Iako na društvenim mrežama postoje, video sam tamo, mislim, ljudi su mi rekli da postoji mnogo lažnih profila mojih, ali sad, eto, šta radim. E moj Saša, e moj Saša, gdje je sada ljubav naša, reci Saša. Saša ističe da je tajna njegovog odličnog izgleda rad, red i disciplina, a pored mnogo obaveza, vremena naći za trening. Pa, znaš kako, što se tiče treninga, najviše upražnjavam traku kući, imam i imam bazen i ovde u kući i u Opatiji imam, tako da plivanje volim, to mi ovako relaksira i to me ovako čini, mislim, što kažeš, održava me. Pomislili smo i da upravo Saša Popović može pomoći pop divi Jeleni Karleuši da se reši viška kilograma na koje se u posljednje vreme žali. Pa pitala me kako ja održavam dijetu, ja sam joj objasnio šta jedem, šta ne jedem i sad ona nek, ako je nešto prihvatila od toga, dobro, ali ona je vegan, tako da ne jede meso i ne znam, vegani obično jedu i testo i hleb i sve to, a to goji. I za sam kraj smo ga upitali i da li je istina da se podvrgao nekoj hiruškoj intervenciji, budući da su neki mediji pisali o tome. Ma ne, nisam jagodica, nego sam 4 implanta ovde ugradio i onda sam bio malo natekao, pa onda ljudi misle sam nešto radio korekciju na licu. E moj Saša, e moj Saša.
TV1, vaša i najbolja televizija. Pretplatite se na naš YouTube kanal. Budite informisani i super se zabavite.